der deutsche Hüpfer, die Urteilung. Nema, pa evo sad će odgovor da potvrdi. Predsedniče, ja sam 40 godina u ovoj oblasti. Kad pogledamo našu intenzivnu negu, operacioni blok kao kompleks, to meni nije Amerika, nije ni Japan, nego Amerika i Japan zajedno. To je zadnje. Nema tu. Vidio sam da neka od tvojih doktorki anestezijologa žena juče govorila o tome. Jeste. Ona će i da predstavi ovde. Upravo smo se iznesti. Evo je naša ekipa, profesor Danikov. Dobrodošli. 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 Ja sam skoro zaplakao kad sam vidio ono što ste pustili za Šekovarca. Tako je. Dolazio. Sa driblingom da dođe do nas. Lepo je znači. Oprema, dobro. Najbolje kada. Lepo je kad neko nešto lepo hoće da kaže. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Marko, ovo lepše izgleda nego što sam izgledao kada ste mi objašnjavali kako će se napravi veze između i koliko je, kaže mi, ukupno s opremom? Znači, ali to je zajedno s opremom. Sjećaš se da smo pričali video 20 i nešto? Pa jeste, 42 je trebalo. Jeste, ali ovo je ulaganje, što je sad? Znate, godišnje umre 55.300 ljudi od bolesti srca. Vami tek će da... Ljudi, sam veliko neko ljudi od srca. Ovo je najveći broj. Ovo je najveći broj ljudi od srca. Pa kak je ovo onkologija, to je tek nekada 20 i nešto. 20 i nešto je mnogo, zato sam... U svetu 16.306.000, to 20 miliona godišnje. A kod nas je znači 50% ljudi umire u stvari od kada je vas. 47.3% je zvanično smrti. To je ta ambulanta što je bila u kontejneru nekad. To je ovo su sve kontejnerske plate. Ovo je doktor Tanasković. On je veliko ime naše hirurgije. Ovo je doktor Lozić ovde, cela ekipa. Ajmo, Tanasković, kažete predsedniku, gde smo došli? Ovo je ambulanta zdravstvene pozornice, to već sam da kažem prijažno se zdravstvene pacijente, da bolje li svi krvi su doma, vrata, trbuha, zvonite od ekstremiteta. Vaskorne pacijente, da. Da, sa ove strane je kardiologija, sa svim jedinicama. Ja odlučujem da je operacija, da je za dodatnu diagnostiku, da ide na operativno lečenje. Ovo je najmoderniji ultrazvučni aparat sa operativnom diagnostikom za kardiološku diagnostiku, dakle za srce, kardiološke udare, za abdomen, transkranijalni je to pa takođe za vas. Ništa to mene ne znači, doktor. Da, fenomenalno. Lepi ustav iz rad, moderna tehnologija, stvarno sve na svetskom nivou. Hvala i srećan razvoj. Hvala i specijalista i grudne hirurge i vaskulare. Mnogo je bolje, sigurno. Za uslove koje sad imamo. Izlečete što je moguće više ljudi. Srećan rad. Hvala. Mi smo vaskularnu patologiju uveli ovde da gledamo samo karotida, nije deo u vratu, vidimo mozak, pa propratimo i pomogamo. Sprečamo da se čovjek šlogira, sutri ga dan vraćamo u kući. To je čovjek koji ima... Kako se da ovo izgleda? Da vam kažem, redko ljudi
hoće bilo šta, bilo čemu pozitivno da kažu, tako da sam srećan kada vas koji radite svaki dan čujem da nešto lepo kažete. Kako da ne kažu, ako poza laže, dok ne laže. Moj dragi predsjedniče, nema, tu je sve jasno. Lepo čisto izgleda, to je ono što se ja razumijem. Ja, meni ova mašina ništa ne znači, ali uvijek sam im govorio, kad naprave zgradu, ja sam im rekao, nije zgrada ta što nosi, to su uvijek ljudi i oprema. Naravno, ljudi su najvažniji, ali moraš da daš opremu najprije, da znaju i opreme. To što imaš lepe zidove ne vredi ništa, tako da... Sad ćete vidjeti kako mi u te mlade ljude radimo trening. Kako vladamo i znanjima, veštinama i pisanjem radova. Čekaju vas u amfiteatru. Oni što ste vi primali. I mi smo. Kažete. Naš direktor uvek veruje u ljude i podržava sve nas. Tako da... To je od uvek bilo, tako. Evo, samo nikad neće da ide u penziju. On nikad neće da ostane. On će kao Bogoljub da se da upiše da ima 20 godina manje. Ja znao sam nego još nešto se završi. Srećan rad, sve najbolje. Doktor Kovačević, ovo sjajni ljudi i ovo nam je bypass. Znači, odavde s nama ide magnetna rezonancija i tri angiosale u staroj zgradi. Ovde rengen, gore hibridna sala. To je neki krug kojim idemo. Želim li da priča šta imamo? Pa kao što ste rekli, ovo je praktično ulazno mesto gde mi imamo tu osnovnu trijažu za pacijente, pogotovo sad u eri ove epidemije. Mi moramo da imamo te neke osnovne informacije. Nije, ovo jeste, da kažemo, istorija radiologije, ali ona je neizbežna. Ovo su najprostiji ti snimci, tako se zovu. To se ne može preskočiti, to je ulaz i ne može se ići na najsavremeniju tehnologiju dok mi ne vidimo da li pacijenti imaju promene na plućima, nemaju promene na plućima, da li imaju posljedice od COVID-a, nemaju posljedice od COVID-a. Dakle, sve ono što u principu je... Da vas pitam nešto što... Je li moguće da mladi ljudi posle 5 meseci, pošto su imali COVID, da u tolikoj meri umiru od srca, odnosno raznih kardiovaskularnih, ne samo kardio, već i vaskularnih? Neki od tih podataka koji govore o napadu na srce su bili najviše primećeni kod sportista. Preko 15% sportista su imali neku posledicu na srčanom mišiću nakon COVID. U opštoj populaciji, ja ne mogu da vam kažem o tome, imali tu nekih podataka koji bi o tome mogli, kažu pet meseci... Za koje sam čuo, baš jesu sportisti i to su u fit formi bili... Tako je, dakle, kod njih je ili prenaglašen imunni odgovor, ili su oni pod velikim naporima. Studio sa preporukama, ali on hoće da napadne srčani mišić, da izaziva miokardite i poremeće srčanog ritma. To su stvari koje sad, kad splasne epidemija, onda će se bolje istraživati. Dakle, nema stručnjaka za COVID. Ne postoji stručnjak za COVID. Dakle, ne bude tek COVID. Tek će nastati stručnjaci za COVID, a nadam se da ćemo, što se tiče srčane patologije, mi biti među prvima koji će postati stručnjaci za COVID. Jer mi nemamo taj period praćenja na osnovu koji bi donosili zaključke i velike statistike koje bi nam bile pouzdane da izvučemo pravi zaključke. Dakle, zato je ovo sve fantastično, zato je fantastično to što ćemo dobiti magnetnu rezonancu, gde će se značajno popraviti uvid u to šta se dešava sa srcem nakon, između ostalog, i nakon COVID-a, što je vrlo važno. Hvala vama, izvinite. Hvala vam. Šta ćete, protokol je taj koji zapoveda. Hvala vam. Što sam nešto mučio. Hvala vam. Pozdrav i otvore. Hvala vam. Kako će to? Thank you.
Stabilizacija srca svake hirurgije iz Amerike. Mislim da isto nema niko. A ovo je telemonitor. Mogu čisto i lepo izgleda čak i ove kancelarije i sve drugo. Drugi imaju jedinicu, imaju sistem. Dobar dan. Poštovanje, nalazite se u Centru za telemetrijsko praćenje bolesnika. U pitanju je prvi ovakav centar ne samo u Srbiji, već na Balkanu. Telemetrijom možemo pratiti bolesnike sa udaljenih lokacija, bilo da su oni u nekim bolničkim krilima gde nemamo monitoring ili čak kod svoje kuće. Uređaj se kači kao elektroda za EKG i prate se svaki njihov otkuci srca u realnom vremenu. Radi kao holter EKG-a, holter pritiska, periferna saturacija, a kombinacijom svih tih parametara dobijemo... Nisam ništa razumio. Jelena, ovo ovde je... Ovo su bolesnici koji se nalaze trenutno kod kuće. Tako je. 12 bolesnika koje vi pratite. Tako je. To su bolesnici, naša najteža grupa pacijenata, bolesnici sa teškom srčanom insuficijencijom koji se nalaze kod svojih kuća. Te bolesnike naš tim za srčanu insuficijenciju na čelu sa doktorom Borom Ćati već 2 meseca putem telemonitoringa i na taj način se odlučuje o njihovom lečenju i eventualnim plasiranjima. Ili kad vidite bilo koji poremećaj, šaljate ih. Svaki poremećaj putem 3G mreže šalje se direktno ovde u ovaj centar i naše medicinske sestre i lekari odmah reaguju, pozivaju pacijenta, njegove kontakte ili stupaju u kontakt sa najbližim primarnim sekundarnim zdravstvenim ustanovama ili hitnom pomoći. Ako je terminalna srčana slabost, znači to je nama znak da naš tim koji je spreman odmah priđe pacijentu, pripremi ga, uradi totalno veštačko srce kao most ka transplantaciji i spašava mu život. To smo uradili 7 po 7 pacijenata u proteklih 2 meseca, 3. Imate čovjeka u crvenom sa snažnim pulsom. Tako je, tako je. Taj čovjek ima apsolutnu aritmiju, apsolutu, tako da kod njega se očekuje nešto viša srčana frekvenca, ali je pod našom svakodnevnom kontrolom u svakom momentu. I ono što je još značajno, mi smo centar koji u ovom momentu može da prati 120 ovakvih bolesnika. 120. Tako je. Bravo. Tako je, 120 ovakvih bolesnika. I još 2 ustanove u Srbiji posjeduju ovaj vid monitoringa, ali ne i centar, i mi imamo najveći broj trenutno uređaja. Ste vi zadovoljni? Jako smo zadovoljni. Mnogo mi je drago, točno. Čestitam, srećan rad. Hvala vama. Srećan rad. Hvala vam. Hvala vam. I ovde pišti i on je kod nas presedan. Popodne ove što nabila sam sve to vedu. Izgleda ste dobro ovo radili. Izgleda ste dobro. Kad ulaze prvi pacijenti? Prvi pacijenti ulaze danas popodne. U onaj deo instituta gde nije bila poseta. A ostali se dezinfikuju, sterilišu,
I radimo. U ponedeljak profesor Radović prvu operaciju radi svečanu, a utorak 20 operacija na srcu u toku jednog dana, verovatno evropski rekord. Inače, da vas podsetim, mi smo prošlog petka uradili 10 TAVI procedura i izjednačili se sa Leipzigom, podelili prvo mesto u Evropi. Mi smo ovo željno čekali 25 godina i mi uželjali se i pacijenti i zaposleni. Kako kaže dr. Borović, i mi da pređemo iz zastave u Audi, a i pacijenti kojima je korona omela liste čekanja. Sad treba potpunosti da se posvetimo svim pacijentima kojima nismo mogli da se posvetimo tokom korona. Mi smo imali, predsjedniče, mi nismo imali uopšte laboratorije. Dobar dan, srećan dan. Ovo kako zabare, da? Kada nismo u kardiovaskularnoj klinici. A ovo laboratorijska služba za laboratorijsku dijagnostiku. Sve smo to, mi smo imali laboratoriju... Sve ćemo da vadite krv. Tako je. A sada imamo... Sve ćemo da želimo mnogo uspeha. Hvala. Fenomenalno odelenje laboratorije. Sobi smo jednoj u staroj zgradi i finalu laboratorije. Ovo je sve odelenje laboratorije sa najsavremenijom opremom. Sa svim detaljima. Mnogo uspeha. Evo, sad ćete da posveće, da vidiš ovo. Evo, ovdje ulazi. Šta je to? Evo, sad će da otvijem da gledam pogledati. I frižider je sad. Da, da ću šta je ovo. Dobar dan. Ja sam načelnik obradorske službe, Sandra Gajić. Kažite gde smo? Sada smo u prostorijama gde određujemo biohemijske parametre na našim najnovijim analizatorima koji se tu nalaze. Određujemo 50 parametara. Da. Samo recite, kakve su mašine? Najnovije tehnologije, zaista fantastično, prezadovoljno. Velikog kapaciteta, širokog spektra analiza, jednostavni za rukovanje, tako da u našem svakodnevnom radu zaista nam pomažu. Ja sam srećan ako ste vi zadovoljni, ako vam je nešto lakše. Jeste, jeste. I ovo smo iščekivali godinama unazad, tako da je laboratorijska služba presretna ovim događajima. Sve najbolje vam želim, mnogo uspeha. Hvala. Mogućem profesionalnom nivou, ali ovaj prostor pruža posebni komfor. Dodala bih da ovo je veliki dan za srpsko zdravstvo. Hvala vama. Ja sam iz Šamca. Baš iz Šamca. Ja sam... Mi smo kad smo išli nekada, jer je otac vozio 128-cu, gdje smo išli kroz Hrvatsko, pa u Šamcu skretali na dole, pa onda išli kroz Mudriče i dobro je za Boga. Tako da smo u Šamcu redovno stajali do dva. Ja ću se zahvaliti što ste sagradili školu u selu Crkvina. Hvala vam se. Najljepša hvala. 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 Hoću, hvala. Sve najbolje vam. Hvala. Ajmo. Dobar dan. Ovdje, ovaj aparat za hematološke aparat, u njemu radimo krvne slike, ovdje imamo mikroskop-elektronski, najsavremeniji. Predivno. Hvala najviše. Predivno. Takođe, prijetno. Hvala. Uvaženi, dobar dan. Drago mi je da vas vidim.
Evgenija Stogarević, ovo je... Gde smo sada na učnici? Sada smo na odrednju za koagulaciju i hemostazu, koja nam je za pripremu naših pacijenata veoma bitna i da ispratimo njihov hiruški i posthiruški tok. Kakav vam je aparat? Koliko je puta bolji od starog? Kako bi to? Je bolji, mnogo smo zahvalni i prelepo nam je na ovom prostoru. Hvala vama, vi ste divni ljudi koji danas je teško pronaći ne u Srbiji, već bilo gde u svetu ljudi koji hoće i nešto pozitivno da kaže, tako da... Hvala. Vama hvala. Trudili smo se mnogo, mislili smo da će da košta sve sa opremom ne više od 30 miliona, ispalo je 50 miliona, da sam zadovoljno što ste vi svi srećni. I zadovoljno. I hvala vam. Pored toga što smo prvaci u nekim stvarima u svetu, mislim da to je bitno da potpuno možemo da zbrinjavamo sve kardiohiruške bolesnike koji su specifična grupa i sa aspekta hemostaze i sa aspekta... Ja postavim prosto pitanje, doktore Valente. Recite mi, u odnosu na ono što smo imali pre izgradnje, za koliko ćemo moći da povećamo broj tretiranih pacijenata? Najmanje za 100%. Dakle, najmanje dva puta više. Budu veoma jednostavno računica, pošto bilo je negde oko 10 pre pandemije operacije kardiološke dnevno, sad planiramo 20 prema tome. Možda ćemo malo to više. Najviše. To je najvažnija stvar. Poznavajući. Ali nema nečega u Evropi, ni jedan uraditi u jednom danu toliko. Ali ćemo mi zato one liste naše i one pacijente koji su čekali zbog korona i svega, koji su toliko obradovali nama non stop i što... Prvo uradite naše pacijente, prvo uradite naše zemlje. Naše, pa samo naše. Ne, samo radimo i naše zemlje. Prvo ćemo našu zemlju, pa onda možemo poredimo. Ne, nego zovu pacijente iz naše zemlje, samo naše pacijente. Sreće, rado želim. Bilo prijatno i sve najbolje. Hvala. Sad ćemo prosjeći, dodamo medika. Dobar dan. Samo jedno reče mi kažete čemu se ne žele šta radite. Ovo je imunološka laboratorija gde se rade na grupi testovi kompatibilnosti za pacijente ovog instituta. To je novi aparat koji jeste, sa svojim sve iče. Može 96, a odličan je pogled. Bili smo do sad u podrumu, pa je ovaj... Sad je sreda. Sad je, hvala, najljepši. Hvala vam, sve najboljom želim i srećan rad. Hvala. Izvolite, idemo u ovom izaciju, posle potložiti. Kolegi, idemo ka amfiteatru, postavit ćemo se. Molim vas, ka amfiteatru, postavit ćemo se tamo. Kolegi, jeste ovdje. Marko, svi... Novinar. Petrović i docent Končar, jedni uče edukaciju iz struke, a drugi iz nauke. Da ovladaju pisanjem gradovima, a drugi veštinama. Ali, kako oni svi imaju svoje mentore, ja moram da kontrolišem i mentore, a imam i sekretarijat grupe gde oni sami kažu kako idu. Marko Petrović, prosečna ocena 10. Kako kontrolišemo vaš rad, samo pokažite nam na kratko. Hvala, direktore. Na dinamičkim grafikonima uočavamo veštine koje su mladi lekari savladili ili je potrebno da savladaju u narednom vremenskom periodu kružeći različitim klinikama našeg instituta. Izveštaj o napretku se direktor dostavljaju u pravim vremenskim razmacima. Koliko ovaj proces detaljan, na najbolji način vidimo u gore navedenom primeru, te je u periodu između januara i februara došlo do zaravnjenja krive napretka jednog od kolega. Na pitanje direktora zašto je do ovoga došlo, saznamo da se radi o obolevanju od COVID-19, zbog čega je ovakav ishod i očekivan. Na ovaj način direktor ima detalje... Gde je Nemanja? Marko. Gde je Nemanja?
piše Nemanja Milošević, zapamtio sam da je autor. Nije moj pisanje. Na ovaj način direktor ima detaljan uvid u razvoj svakog kliničkog lekara i specijalizanta, a u svrhu formiranja najkvalitetnije zdravstveno kadre Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Hvala. Eto, a gospodin Kasić je uvijek mislio da ja promašim i da ne vidim. Precizno kraj uvijek predsjedniče, apsolutno. Dobro, šta li kazat predsjednik uvijek od vas, kako vam je kod nas? E, šta smijem da kažu kad si ti tu? Ajde, kaži. Kaži. Ovo je Nataša Tukljeva, ona je prosječna ocena 10 iz Zvenjana, devojka, Poštovani predsedniče, ispred kliničkih lekara i specijalizanata Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, želim da izrazim zahvalnost za šansu koja nam je pružena najpre zaposlenjem, a potom i najvišim uslovima za rad. Mi smo ovde pronašli svoju i Nemačku, i Ameriku, i Kanadu, stoga ćemo nastojati da se daljim svojim trudom i zalaganjem odužimo našoj zemlji za uslove koji su nam pruženi. Hvala. Ja samo mogu jednu rečenicu da vam kažem. Imate od koga da učite, zaista od najboljih. Lepo vam je sad ovo mesto, mnogo lepše nego što je bilo. Plate će samo da vam rastu. Nadam se da neće biti većih problema u svetu i nastavku ludila. Tako da ćete moći pristojnu budućnost u sebi i svojim porodicama da obezbedite. Ali ono što vam obično ne bi rekli ljudi, sve naravno zavisi od vas, od vašeg truda i vašeg angažmana. I kineska poslovica kaže da svakoga dana čovjek mora da radi jednako kao što jede i pije. I zato vas ja molim da budete vredni, da budete marljivi i da ne slušate oni koji kažu da ne treba da se trudite, da će sve da pada s neba, pošto neće. Veoma ste mladi i svet budućnosti pred vama, ali radite i ulažite u sebe, u svoje znanje i radite još više nego što ste do sad radili, vidjet ćete onda da ćete postizati najbolje rezultate. Hvala vam i mnogo sam srećan što sam mogao danas da vas vidim. Hvala vam. Svemirski brod. Molim te, dođu u celu za nebu, ja sam rekao... Pa nemoj da prolazim sve, šta sam? Da je prohodam, samo u brzine ovako. Evo je ovdje. Nije, izdržavaš se, dobar dan ljudi. Dobar dan. Ovo je Dragana Kunić, docent Kunić, ona je načelnik službe anestezije. Dobila je da radi u najboljim uslovima na svetu. Da vam se zahvalim što ste dozvolili da se gradi. Dobar dan, da se sastavljaju. Drago mi je da se vidimo. Dobar dan. Dobar dan. Slušamo.
Da vam se zahvalim što ste dozvolili da se gradi ovako savremena ustanova i što ste obezbedili da uđemo na odeljenje za intenzivno lečenje koje je opremljeno najsavremenijom opremom i koje će omogućiti da se zbrine dodatnih oko 2000 kardiohiruških bolesnika operisanih u 4 operacione sale. Ovo mi, Dragana, ja sam sad bio u kliničkom centru koji ima super intenzivnu negu, a ovo mi deluje kao da ima neku mašinu više, ne znam ni sam. Ja se naravno ništa ne razumem u to, sam kad vidim ovaj monitor. Ima prozore, ima prostor. Kapacitet intenzivne nege je 23 postelje. Pored svake postelje imamo mehanički ventilator sa savremenim i najsavremenijim modovima mehaničke ventilacije. Imamo monitore za hemodinamsko praćenje bolesnika. Ovo je da je sve nemačko, ali Dreger je sve. Dregerovi su monitori, Makeovi su mehanički ventilatori. Pored toga imamo i kao prvi u regionu hemodinamski monitor koji omogućava predikciju nastanka hipotenzije kod bolesnika, što će obezbediti da budemo korak ispred kritičnog. Da će da padne pritisak. Da će padne. Tako da ćemo moći i korak u napred da budemo ispred kritičnih momenta. Ste vi, Dragana, zadovoljna? Zadovoljna svakako i drago mi je i da je san našeg direktora od 25 godina ostvaren. Dobar dan, srećan rad. Ovo je izgleda. Vidim se što to kao iznad glava da ide. Dobar dan, samo pozvanje da vam. Pošto radi, srećan rad. Dobar dan. Ajmo malo da samo prođemo dalje, molim. Ajmo. Bolje u Leipcigu ili ovde? Bolje ovde. Ovde bolje sigurno. Pa sigurno, ja sam 40 godina u ovome. Morat ću da odem u Leipcigu da proverim. A i u Beču? A ono je dobra klinika, ali nismo zaostali za kako. Nismo zaostali. Ne, Boga mi uopšte. Kako se zove ta klinika? Kako se zove u Beču? AKH. Koliko zaostajemo za AKH u Beču? U čemu? Mi? Ne zaostajemo. Ako Marko kaže da ne zaostajemo, onda mi uvrza to što je težak čovjek. Uradili smo 2019. godine 2568 operacija, najviše u Evropi pojedinačno. A gde je onda taj Beč? Pretekli smo Nemce, Francuze, Špance, Italijane. Ti u Beču imaju fantastično. Bio sam 4 meseca na specijalizaciji. Bolji smo sada. Odgovor. Kako vam to izgleda? Odlično. Sve se naravno. Nemoj sve da više. Dobar dan. Kamera zagađa. Mnogo mi je drago da to čuo. Sve da bi vam želim. Sekundite, samo kamere dolim. A čemu ovo služi u njih više istih? Sve kupe i buze one, da, različite vrste lekova. Znači možete toliko različiti koji su ovaj gore. Da, da. Okej. Miligram, treći decimali, to me ono. Zaki, kako nam ide oko tiršove dva? Na jama se radi dobro, dobro napreduje, tako da ima dinamika. A kad uradimo tiršovu dva, kad budemo rešili sve ove probleme oko kliničkog centra, onda još i onkologiju veliku da uradimo i time smo pokrili najveće. Ovo je urađeno sve. O tome treba pričati. Ali kad mi je Dana pokazala koliki su troškovi, samo sam se za glavu uhvatio. Znam da moramo da uradim i znam da nema ništa skuplje, ali... I oko lokacije isto treba razmisliti. Mogu da kažem, na prvo mesto nam je bezbednost bolesnika i upravo u tom smislu i dobili sve ove monitore, ali pored toga smo razmišljali i o komforu pacijenata, tako da imamo i aparate, evo na ovom pultu za analgeziju, pacijentom kontrolisanu analgeziju, tu je i aparat da će sam pacijent sebi dozirati analgetika koliko mu treba. Manje neželjenih efekata, a brža mobilizacija pacijenta. Ovo je ovo zbog Bele.
Hvala. Treba istrpeti me. Sve će rado. Dobar dan. Evo ga, dobro. Dobro, došlo. Slivna presuda. Samo baš slivna. Baš Ja sam nedavno išao, išao sam u neku posetu, tražio sam s druge strane da prođem, da bih prošao kroz gornje, donje, Malovan i ova naša kupreška, sela. Uglavnom spaljivana u svim ratovima, pored Vukovskog, gde bi se spuštao dole na Poričiće. Hvala vam što ste pomogli da obnovimo crkvu. Ja sam ih, ali dobro, više puta i molio, pošto su oni, pa sam zvao tamo, da vidim, ali pomagali smo svuda, od Smokovića do... Ta crkva naša uvijek izgori, znate, tako da... Da, nažalost. Nažalost. Nama su... Ovo u Čipuliću, boga mi, je bio potpuni mir tamo pre ne znam koliko godina popet palimo. Pa je dobro. Bili su nam i kosturnice koji smo... Ali je obno, sad obno, obnovimo mi sve. Hoćemo. Sve, sve najbolje ga si mogu biti. Kako vam izgleda? Super. Drago mi se nas vidio. Sve najbolje. Sve Samo da vas pozdravim, ali pa ste samo da mi odakle neko dobro da. Kako vam izgleda? Prevarno. Sve će nadam. Hvala. Ljudi su ovdje neko pristojni. Ljudi su pristojni, oni vam unesu radost kada čujete da se njima dopada i da su im bolji uslovi. To živite za to. I njima lakše onda ste obavili posao. Kako vama izgleda? Sad kao da se ja razumem, izgleda lepo i čisto, sad pojma ne lepo, tamo brojevi, ekrani i čuda neka, to je njihov posao, tako da ja mislim da svakome izgleda čisto, lepo, uredno. Mašine su najbolje kupovane. Zlatibore, to je sve Dreger i Nemci, sve. Amerikanci, Japanci, sve najbolje u svetu što postoji. Kao veće prajzu? Šta? Kao veće prajzu? Pa to bolje bojeć da kaže i ovi ljudi. Ajde, idemo. Kako da se ja razumem. Cijelo se dobro. pogoršanjem bubrežne funkcije kod nas. Yes. A sad imamo i posebno odeljenje za uvod u anesteziju. Ranije smo spavljivali pacijenta u hodniku. Sad imamo posebno urađeno na evropskom nivou. Jedina smo ustanova koja ćemo imati to odeljenje u regionu. Moram da odem Vojiću u taj AKH u Beč da vidim. Možemo da idemo zajedno, slobodno. Šta kao, jesi ti bio, Marko? Ne. Pa kako znaš da ovo naše bolje? Ali ja znam, bio sam, pa neću da mi veruj. Slušaš nekog ko zna? A ja sam bio i veruj mi. Odgovara vam. Najviše svojim očima. Gdje si ti? Gdje su bolji od nas? Definitivno ovo je top svetski. Od ove Zoki ne može biti bolje. Od ovih ali ovaj, i generalno, ja sam i bio na ovoj klinici kao student ja na kruženju i kad je direktor bio Bojić, uvek je bila disciplina i uvek je bilo... On nema sumnje da te stvari, o tome ćemo da govorimo, ali pitam za opremljenost i za to znači, u odnosu na Beč. Ma u odnosu na Ameriku, ja mislim da jednostavno ovo je najviši standard, stvarno. Mislim, mi sad prolazimo svi zajedno. A ti si bio tamo u Beču, pustim Amerike. Bio sam u Beču, nekako. A bili smo, zato što smo gledali dečije klinike, pa smo u okviru toga gledali... Naša organizacija. Onda sam već srećan, Zoran govori istinu, tako da... Sigurno. Srećan. Dobar dan. Ne, ti nisi bio, ti si rekao da si slušao od onih pitanja. Dobar dan, srećan rad vam želim. Dobar dan, izvinite. Srećan rad. Hvala. Hvala.
monitori su svuda isti i sve je spremno za prijem prvih bolesnika. Mi to što ove krevete su mogli malo duže da naprave. Ja kad legnem na ovo ne mogu ni da legnem. Samo malo brže. Ajmo kamere na po hibridu stalo molim vas. I bravo. Nešo. Hvala vam, za najsve. Ajmo, kamere na sledeću sali. To je operacioni blok, povezan tri sale i hibridna. U ovakvu intenzivnu negu smestiti, to je vrh sveca. Znači, u ovakve sale imati ovakvu intenzivnu negu, to je sveca. Ovo su ti sve sale. Ovo je hibridna sala. To znači tu se operišu i ovo. Sad ću da vidiš. Evo ga profesor Sagić. Evo i profesor Sagić, profesor Tašev. Što nje? Moro će ovako cijela bolnica biti koja će posle ovoga. Ajde naučnici, gde smo došli? Došli smo u hibridnu salu. Ovo je savremena sala koja omogućava rad istovremeno različitih profila interventnih doktora, neuroradiologa, vaskularnih hirurga, kardiohirurga, interventnih kardiologa. Tako da mogu da se na ovom stolu koji je transparentan i angiološki istovremeno, angio sto i hiruški sto, uz pokretanje ove celuke mogu sve procedure da se urade. Ono što nam je to nedostajalo ovih godina, sad je to u mogućnosti. Od strukturnih bolesti srca do raznih kombinovanih procedura gde je neophodno. Sad ću da vam pokažem samo. Saša, hoćeš da je pustiš kako se ona okreće. Znači, pazite, pomerite se. Pomerite se. Ona je, zato što ima ovaj nekoliko zglobove, omogućava projekciju i pomeranje u svim pravcima, kako to u zavisnosti od potreba pomeranja stola. Čemu služi? To je angiosala, praktično za snimanje krvnih sudova. Omogućava snimanje krvnih sudova srca, naravno, i intrakranijalnih srca za snimanje glave do praktično stopala. Celo telo može da se snimi. Imamo i pomeranje stola u ražnju projekciju. I opcija Nemačka, Siemens. Jeste, ovo je savremena, inače jedina u regionu, je sad trenutno ova mašina. Vreme je da operiše bolesnik, recimo koliko bure u sterni pukne krvne služba, da ga operiše tu si vas plati. Tu je on, ne da može, ne da je vodi. Jeste vi zadovoljni kako je zadovoljni? Evo, ja vam samo opravam. Mićović, u kakvi reći? Svih naših stola, predsjednič. Povećavamo kapacitet značajno i možemo da vam obećamo da liste čekanja neće postojati. Vrlo brzo će postati istorija za nas. Šta planira za utorak? Za utorak planiramo najveći broj operacija ikada urađen u Evropi u jednoj instituciji, to je 21 kardiohiruška procedura. Ilijevski, vi ste htjeli nešto da... Ovo nam omogućava da tri tima, recimo, istovremeno rade stvari koje smo mi smislili, gospodine predsjedniče. Dakle, nije samo da mi idemo po svetu i da učimo, da mi odemo da nešto vidimo, a onda smislimo nešto. A to što smo smislili, konkretno mi na vaskularnoj hirurgiji, je jedna jako interesantna procedura gde nam ova mašina omogućava da to uradimo rutinski. Dakle, ne uradimo danas pa nikad više, nego uvodimo u rutinske procedure neke stvari koje nam omogućavaju da 20-30% ljudi više operišemo koje smo ranije proglašavali, morali smo za inoperabilne. Mi to sada možemo da operišemo. To kaže ti inoperabilne, znači nije bilo spasa, niste mogli to da to znači operišete. Upravo to, da je nalaz takav da se tehnički ne može uraditi. Nije da mi to nismo mogli ni znali, nego sada smo dobili jednostavno odrešene ruke. I to je fantastična stvar, da mi sad možemo operisati potpuno opušteno. To je nevjerojatno. Šta je divno kod vas? Od svega što pričamo, kada sa toliko strasti govorite o tome kako da nekom drugom spasavate život i to je fantastično i baš sa mnogo strasti, sa mnogo želje i zadovoljstva što možete to da uradite. Ne bi ali mogli kako će biti upravnić, ja vam predsjedniče. Ja vam čestitam i hvala vama na tome što radite za sve naše građane. Hvala vama. Hvala vama. Srećno rad. Pazi, nemoj si. Mogu da zavljam već si ljubav. Nemoj isti. Slobodno možete.
se mi nismo... Ne možemo, da, ne, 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 Test.